Pozor sad! Nosilac časnog krsta je Ognjen Uzelac. Molim vas za jedan veliki aplauz. Gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura ogrnući našeg viteza plaštom. Još jednom sve čestitke Ognjenu, svaka čast. Mada su danas svi pobednici, čestitamo svim plivačima. Molimo vas da još jednom velikim aplauzom pozdravimo sve naše učesnike. Za sam kraj današnje manifestacije čućemo još jednom Milicu Dosković. Hvala vam na pažnji i uživajte.